Lele, ti će mi radiš grejanje. Keramičar ili molar nikad neće gledati kao majstor. Kako pa, daj bre, brate, da ti nije... Jesi zato pustio bradu? Pa evo iskreno jesam. Evo ko nema sam svoj život. Ja, ako se obrijem ko daska meca čuli smo već od prošlih ljudi da su puštali bradu. I odem tamo, evo iskreno Leskovac. Otišli da radimo grejanje. Pa si ozbiljan projekat s Leskovac vrata. I ulazim u kapu i kada me čovjek kaže. Stariji čovjek kaže. Lele, ti će mi radiš grejanje. I opet se menjao, sad tu sam... Lele. Što je rekao problem, mislim ja spakovao i svikao sve uzade. Što je rekao problem? Pa koliko imaš godina? 30. Pa ja sam mislio da si ti mnogo mlađi. Pa rekao ništa, puštam bradu. I mi sad ispeglamo grejanje, začimo, povezujemo i onda krene doći, kaže, izvini, molim te. Delao si mi mlad. Izvini, brate, baby face. Pa rekao, ko treba da ti radi, deda neki grejanje. Lele, ti će mi radiš grejanje. Nisam mi ušao, već sam dobio neku blokadu. Jesi, znaš zašto, nisi na baušteli, nije te promaja od uvala, da imaš grubo lice kao i mi ostali pravi majstori u građevini, a ne birovi. Tako da, iskreno vam kažem, da, malo sam obratio pažnju na te stvari zato što ljudi sude, ne znam zašto.